Krenuli su pre 30 godina od nule sa svojim instruktorima, otkrivali su sve tajne ronjenja, podvodnog sveta, ali i života u skladu sa prirodom. Tri decenije su brzo prošle, a predsednik Ronilačko-plivačkog kluba Pirot, dr. Dragan Kostić, ističe da sada zaista imaju čime da se pohvale. Mislim da sad ima oko 1000 ronilaca sa različitim zvanjima koji su prošli kroz Ronilački klub Pirot za ovih 30 godina. To je stvarno naše veliko zadovoljstvo. Danas su se okupili članovi kluba i prijatelji kluba, dobrotvori i svi oni koji su na neki način podržavali ono što smo mi radili. Svi naši ronilci sada popunjavaju jedinicu za spašavanje na vodi i pod vodom u Grupa Srbije u rezervnom sastavu i to je ono što na neki način smo vratili široj zajednici, ono što smo vežbali. S druge strane, družimo se, to su sada cele porodice koje rone, druže se na moru, uživaju na neki način u čarima mora i podvodnog sveta. Tako da, eto, 30 godina brzo je prošlo, ali na neki način napravili smo jednu grupu ljudi koja su različiti van ronjenja, ali u ronjenju su svi zajedno. Ronilačko-plivački klub Pirot ima svoju bazu na Zavojskom jezeru gde treniraju tokom godine. Poslednjih 15 godina leti su na ostrvu Amuljani u Grčkoj, gde stečena znanja ispituju u praksi. Ponose se činjenicom da su njihovi članovi pomagali u vanrednim situacijama svima kojima je ta pomoć bila neophodna. Nama su podršku davali i grad Pirot i MUP i vojska. Eto, mi kad budu takvi nesretni slučajevi, mi smo tu. Nekoliko puta smo učestvovali u tim akcijama koje nisu prijatne, ali u svakom slučaju smo uspeli to dosta uspešno uraditi. Svečanosti su prisustvovali članovi, simpatizeri, prijatelji kluba, sponzori, svi oni koji su dali svoj doprinos u dosadašnjem radu kluba. Među zvanicama i selektor košarkaške reprezentacije Srbije Svetislav Kari Pešić, legenda Partizana Žarko Zečević i mnogi, mnogi drugi. Tokom svečanosti je emitovani dokumentarni film o 30 godina postojanja i rada Ronilačko-plivačkog kluba Pirot.